Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. E, sami dodajte praške. Hoću. Slavujka, kakva ste vi vrednica, tako jedna čistunica. Pa to je fantazija. Čistunica sam, svake subote se kupam redovno. Pa to je sasvim u redu i greota bi stvarno bilo za ovakvo bogatstvo od knjiga koje vi imate. Šteta bi bilo tako lepe knjige da prekrije prašina vremena. Stvarno. Moja Petkana, kako ste se lijepo izrazila. Prašina vremena da pokrije, pa to je kinaka poezija. Vi mora da ste ljubimac poezije. Kako znate, Slavika, pa ja prosto obožavam poeziju. Nimo da pričate. Najomiljeniji... To sam tjela da pijem. ...pesnik mi je Thomas Mann. Padam na njegovu poeziju, prosto... Thomas Mann! Yes. Jebim li, mile bani, pa ti me nađu ste, pa... Pa nemojte mi reći, nemojte da imate. Pa je vega cijelo Thomas Mann. Nemojte mi. Od Budini brakovi, pa... Skroz do kraja dnevnici, njegovi dnevnici od 33. u 34. Mislite, ovi Buden Brokovi, to je ona poema u 4 strofe. Ne, ovo su ovi Tomasevi, njegovi dnevnici od 34. do 33. Tad nije pisao poeziju, samo je vodio neke knjige za neke preduzeća, ono, za SDK i pisao njegovi dnevnici, šta mu se događalo, kako je vrijeme napolje bilo i tako to. Ja to, moja Petkana, iščitala što vidite, evo odavde, istorija srpskog naroda, Thomas Mann, opšta La Ruseva enciklopedija, ovo je muzička enciklopedija, pa onda još mnogo se peva u našem stanu. Treba da se zna kompletna muzička materija. Zbog ispraća i zbog svadbe, zbog vašari, mora čovjek sve to da zna. Onda ko ovo likovna enciklopedija. Pa, kako vi mislite da smo mi opremili sve slike ako se nismo konsultovali sa stručnom literaturu? Vi ste opremljeni kao neka biblioteka, Slavojka. Matine! Zapanjena šta sve. A da vide, pričam kako me potresa Dostojevski. Jeste, on je dirljiv. Dirljiv je. Pa vi imate 35 knjiga Dostojevskog, Slavojka. Imamo. Pa nije veli da ste sve to iščitali? Skoro sve, moja Petkana. Skoro sve. Došla sam do 33. knjigu. 31. je Momče. I 32. je Momče, drugi deo. Sa ti Momci sam svršila ranije. A 33. je ovo Momče, to je treći deo, to ću noćas. A to ću noćas. Ništa nema bez našu veliku srpsku dušu. I za to je najvažniji pokojni Vasa Pelagić i njegovi narodni učiteljski lekovi. Hoće da ostanete gore na tu ekspozituru, će se spuštiti. Ja zaboravila, ja ću da si idem. Evo da ih pokažem, baš sam s ove žirafe obeležila, ovdje je na nervna bolest u prsa. Pa tu muškaraca. Pa onda komfor sa eterom protiv jektike i o negovanju zuba. To je važno, to je vrlo bitno. Ja sam rekla ove mojem Jelenku, Jelenko, pa pogledaj malo, konsultuj Vasu Pelagića. Čovjek, bre, ne možete vodi bez bas masku, gas, tu masku napolju. Osjećamo se enterijer. Kad on šta će, uzeo na ovu stranu, obeležio sa safet i stavio negovanju zuba ispod jastu kao će da prespava na Vasu. To na njega liči stvarno. Vi ste jedna visoko obrazovana žena. Jeste. Stvarno, Slavujka. Pa kako ne bi bila visoko obrazovana žena kad sam ja u osnovne škole imala učionicu na drugi sprat. I bila sam najvisočija u moj razred. Sjećam se tetkica, kad crkne neka sijalica učionice, kaže, koji će da mi pomogne da zamijenimo sijalicu? Eko ja, Slavujka. Onda se ja popnem, stanem na klupu, zubima sam držala fasunzi i odvrtala ono. Šta su kad mi bo
Bog dao i u visinu, i u širinu, i u ali pamet. Bog vas je dao za sve. Malo ljudi zna Slavojka za te vaše kapacitete, te potencijale. Vi ste neverovatno jedna... Potpuno očaravate, stvarno. Počaravam, iznutra i spolja. Pa mogu da vam kažem, to spolja je vrlo bitno, jer ja mislim da ovi muškarci padaju, da prostite, na vas, baš iz tih razloga, zbog vaše lepote, zgodnoće, šarma. To. Vi ste najlepša na opštini i šire, molim vas. Pa šire! Pa. I onda ja verujem da i dan danas kad izađete tako na ulicu, ne znate prosto šta ćete od zvižduka muškaraca, Slavojka. Priznajte, pa nemojte mene sada. Pitkana, pa nemoj da se lažeo. Pa znate vi, koji još zviždi za ženama koje su prevarašile 40 godine? Pa ko? Za ženama koje su prašile 40 godine, još jedino zviždi prijeti slonac. Rese me jebete! To je rockeri s Moravu, jugo-beogradski talas i EPP! Mekanj, mirišljav i roze. Jugoradna nemo bre to! Mekanj, mirišljav i roze, ratluk ratrukarne velenije. Ne bi ja to! Sa plazma keksom poslovno se bavim seksom, nisam baš lep, to zna svako, ali pametan sam jako. Prvo skoči, onda kaži hop, ako nemaš džule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Onda kaži hop, ako nema čule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Še enkrat prosam. Struka sam tako-tako, a od struka baš nikako. Do kolena još i možem, od kolena ubi Bože. Prvo skoči, onda kaži hop, ako nemaš čule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Prvo skoči, onda kaži hop, ako nemaš čule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Fantje, gre vas kupaj! Sam lepuška s brajkom, a po danu kuku majko. Lepota mi pare ne smeta, važno da mi posao cveta. Prvo skoči, onda kaži hop, ako nemaš džule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Prvo skoči, onda kaži hop, ako nemaš čule, šta ti vredi top? Ne kuni me stara majko, zašto držim seksi šop? Zašto držim seksi šop? Zašto držim seksi šop? Lako mi poveste, zakaj pa seksi šop? EPP, tvrde, posoljene, seveda, semenke, semenkarne celije. Ne bi ja ni to, kađo su skupe.
Slavujka je ovdje, izvolite. Dobar dan, gospođa Slavujka. Dobar dan. Ovdje vaš komšija Stole Drda, rekli su mi da ste me tražila. A Drda ti si. Ja sam. Slušajte. Dote. Jese vi beše, slažete s onim što smo odlučili na onem sastanku? A šta to? Pa jesi ti bio na sastanku mjesne zajednice kad smo odlučivali hoći da uvodimo interfon u naše ulice? A jesam, jesam, bio sam. Pa li se slažeš? Pa slažem se 100%. Evo, digao sam dva prsta. Znači, hoći da ulegnete s pare ondak? Odmah kad god treba. Ili imaš olovku? Imam, evo mi je. Drži je čvrsto, pošto ću ja da te upišem s flomasterem ode. A flomaster, dobro. Mene je dopalo zaduženje da ja popišem sve. Pa šta treba? Pa samo neki podaci, dakle samo da zapišemo Drda. Drda. Stole. Stole. Jesi oženjen? Jesam, gospođo, naravno. A s kim si oženjen? To mora da upišem. Kako s kim? Sa mojom ženom. Oženjen si sa ženom? Jeste. Pa nemoj da me zasmijavaš, Drdo, pa ja. Di si ti čuo da se neki ženi sa muškarcem? Pa moja sestra. Tvoja sestra? Pa da, moja sestra se sad baš u sljedeću subotu ženi sa svojim mužem. Drdo! Ja. Marš bre, kad ti lijepo kažem. Jeli, nešto se razmišljam. Onomadka su se događali ti ratovi. Koliko ih je tih krstaških bilo? Baš krstaških? Baš. Ja mislim 8. 8? A koji nije bio posljednji? O, pa posljednji je bio... 8. 8 je bio. Pa ja sam 8 bio. Tačno. A što sam stariji, sve bolje se prisjećam tih datuma, to... činjenica nekih tih historijskih i tih likova. Kad sam bio klinac, bio sam baš zevzek. Sjećam se, u 7. razredu razredna zove moju kevu. Negde na polugodištu i kaže... Drugarice, mrka kapa. Mrka kapa s vašim braćom, on... Nema šta ne zna. Sve ne zna. Evo... Danas na času nije znao ko je Napoleon, moli vas. Ko je Napoleon? Kaže, vaš braća ne zna ko je Napoleon. 7. razred. Moja keva uhvati onako za rame i kaže, drugarice, razredna, nemojte mom račiti da zamerate mnogo. Ipak, mi smo se tek skoro doselili na Dorćol i ne poznajemo baš sve komšije, ljude, prijatelje. Jeste mogu, reći dakle, 5. prvu nagradu zaslužio je Sava Ljuštura, jer mu je napisao sljedeći hit. Tvoja majka, mene opanje kava, a ne beri ne s kim joj čereka se pava. Prete komšilu, sebe sam se oberuko, da Bog da ti gačini lace tiše puko. A mi preperučujemo cenjenom audio oratorijumu sljedeći TV Scott. A ne gleda s njoj čerka se pava. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti gaštila si spuko. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gačni lastiš puko. Samo s redom, drugih dana davala si redom. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti gaštila si spuko. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gaštila si spuko.
šta me s tobom čeka, ostao bi ne ženja do veka. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti gađi lasiš puko. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gađi lasiš puko. Jao, Slavujka, što ste se vi ponovila? Ponovila sam se. Svaka čast. Nemoj da pričate, javno je da si vidio da sam kupila novu ovu zihernadnu roze za moju crvenu blazer haljinu. Ma ne mislim na to. Njega? Rešetke na prozoru ste stavila. Rešetke sam stavila još onda kad... Poslije dva dana kad si mi rekao da spavam pored otvorenog prozora. Pa jeste. Zato što ste se žalila da imate slabu cirkulaciju i da vas boli glava. Pa sam savjetovao da spavate pored otvorenog prozora. Pa spavala sam. Pa vam nestala glavobolja? Ijok, glavobolja mene ostala. Ali zato su mi nestali sanatkastu mobilni telefon i pager, iz fioku brazletne i prstenje, onda zlatan sar što je Jelenko dobio za 15 godina rada u njegovo preduzeće, i onda smo turili rešetke pa sa živim kitica u kafez. Račio sine, pa čujem da si mu ga dao malo po Mediteranu prošle nedelje, a? Pa jeste. Nisi najvan, čoveče, ti si svetski lik. Kako je bilo? Pa nije to... To bio neki godišnji odmor, šta? Ne, kod mene nema bre odmora. Stalno radim. Išao sam da uradim nekoliko kabina na jednom turističkom brodu, 7 dana bila tura po Mediteranu i rekao ajde malo da i ja malo da iskoristiš, da promenim malo ambijent, ne mogu da radim stalno. Pa jel bilo beričetno? Dobar ulov bi. Kud znam bre kako je bilo kada... Prvog dana bilo u redu, mislim. Prvog dana dok još nisam počeo da radim da se upoznam malo sa kabinama, sa kako ko ulazi. Gostima? Pa je, da. Međutim krene bura drugog dana. Talasi 3-4 metra. Brod sam ovako. Ja. Meni duša Bogu na istinu. Ja. Tako se naslonio na onu palubu, ne znam da li da skačem, da li da se vraćam, ne sam da sednem, ni pošto da legnem. Prilazi mi šef sale, livrejseni gospodin, i kaže, gospodine Račo, vidim potpuno ste uzeleneli. Ako, ako, dobro da budete na vazduhu. Hoćete, pošto je vreme serviranja ručka, da vam donesem ručak ovde na palubu. Rekao da nosim u razviru, a ja ukrstio oči totalno, ne znam gde sam, oni talasi pljušte, ja se ljuljam. I donese mi punu tacnu džakonija. Divan, prostran ručak, puši se, ne zna se, otiče mleko. I prinese, kaže, gospodin Račio, a gde želite da vam to stavim, gde da vam serviram? Rekao, brale, bacaj to odmah preko palube, uštedit ćeš mi trud. Se seti da je mlada bila, na njivu se išlo skonjiličeno, nije bilo kombajni i sličeno. Gazda Žika sad kobilu seca, povaša i da je gledu deca. Tuga joj se sve meša za radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Gazda Žika sad kobilu seca, ovašari da je gledu deca. Tuga joj se sve meša sa radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Štalu se rzanje ne čuje, jer u štalu sa traktor stanuje. Gazda Žika sad kobilu seca,
ko vaša i da je gledu desa. Tuga joj se sve meša za radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Gazda Žika sad ko bilo seca, ko vaša i da je gledu desa. Tuga joj se sve meša za radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Zašto pa ti nikije ne pita, gazda Žika sad ko bilo seca, ko vaša i da je gledu deca. Tuga joj se sve meša za radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Gazda Žika sad ko bilo seca, ko vaša i da je gledu deca. Sve meša sa radost, kad se seti pašnjaci iz mladost. Je li mlada komšinice, kako se zove ovaj dečko s kojim te viđamo? Filip. A lepo ima, lepo, lepo. Iz Biblije. Nije iz Biblije, iz Ovče. Četiri kuće nam treba autobusa. Četiri autobusa promeni da bi došao do škole, da je prešao i Borču i Krnjaču, onda dođe Oznojen, a zaboravi pošto je sa njim da skine viklere. Dobar, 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 nemoj da se sekiraš, evo da te razvedri malo. Jel znaš ti onaj dobar fazon, onaj vic iz kamiona? Ne znam, ali kako je to veze ima? Ispričajte mi. Pa ne mogu ti ispričati kad sam ja bio u prikolici. Pogledajte ovu kuću, mislim, prepoznajete hotel Marinkova Barcine. To je naša sledeća scena, je, mislim... Hotel Grand Marinkova Bara, izvolite. A pa žalim, apartmani su nam prebukirati, jes. Je, ali može je soba s francuski ležaj? A ček, ček malo, ček, imam drugu liniju. Hotel Grand Marinkova Bara sa 5 zvezdice, izvolite. A, jel te? A, samo momena da pitam, samo... Gazda, oj. Ovo se održava neki seminar, jel možda primimo 30 seminaraca? Ne može, ne može. A što? Pa ni ovo zavod za osemenjavanje ode. Ne može, žalim, drugom prilikom. Drugom prilikom. Gde ćeš ti tako drpan po hotelu ode? Na vinjak, ako mogu da se povraćam malo. Gde si bio, kuj te tako pocepa? Na izložbu pasa sam bio. Pa šta? Kako pa šta? Pozovem se Žoka Koska. A. Halo. Hotel Grand Marinkova Bara, izvolite. Pa ne, ne. Maj... Teta ti je majmun, bezobrazniča nijedan. Majstore, gde je ovod Grand Hotel? E, veti ga na, vidi koliki je. A ku je vlasnik ovek zdanja? E, vlasnik bare i hotela je Marinko. Ha, ku je Marinko? Majke mu ga kapitalistički spoletitkam. Ja sam ta Marinko. Pa di ovod ima... Pet zvezdice. Ima zvezdice koliko hoćeš, ali nije sve mogla da se turi na svetleću reklamu. Gazda, kad praznimo kible? Prvo nek doručkuju, neki red mora da se zna. I stresamo tek kad doručkujete. A, jel ima neka jednokrevetna soba? He, ode su ti sve, tak jes jedan krevet. Ajmo na recepcija, ali prvo mora da platiš. Ja bi prvo da se upišem. Upišeš, upišeš. Idi prvo upišaj se tamo iza hotela, pa ulazi onda unutra. Da se upišem u hotelske knjige. Nije ti prvo biblioteka da držimo knjige. Da se tebe spava uopšte? Spava mi se na oči ne vidim. Glavo, dobar si čovek, taki ljudi vole. Jel ima lift boy? Kaki vred, ne držimo ni porno časopisi ode. Kuće mene da ponese stvari. Ja bi ti poneo ovoga mi krsta. Ako velim, bolje će da spavaš ako se umoriš. Jel ima doručak, ili s doručkim se? Možeš da ješ ako si poneo. I nemo slučaj da mi se brišeš od zavezi. Dete, daj mi ključa šestica, ovamo. A, papagaj. Ovamo, ovamo, to. Ovamo. Jel ovo? Tu, tu. Jel ovo, ovo, ovo. Jezda je malo gužva, smo poveškali, vidiš, seveniri ode po svud, po... Lepo, lepo. Telefon, šta?
kuku mene. Gazda, kakva mi je ovo tuš kabina kad ne mogu da legnem ceo u njoj zebre? Kuku mene, pa ti si veras dječio ribu. Koju ribu? Egzotičnu. Ja sam ovom Dilmezu dao moju sobu sa akvarijumem, a on ga pomešao za tuš kabinu. Ja nigde ne vedo tuš kabinu. Pa si izlazi na terasu. Šta ću ja na terasu? Da si istuširaš zamlako, ne da mi gnječiš ribu ovde. Gazda, jesi izuvala? Hajde, izuvaj se, vreti, šta čekaš? Što da se izuvam u vod? Da ne bi nekim nagazio na uši sa štiklu. Kakve uši? Pazi, ima i razne klempade, onda malečke povrnute. Uostalom, da ti kažem, tolika je gužva da gosti zaspivaju kude stigne. Vidim, a ti si mene rekao da je ovo soba sa jedan krevet. Jes, ona ima jedan krevet, ali gužva je burazeru, da mora da turim. Zapali svetlo, lebe. Nemo da pali svetlo, može neke da probudiš. Uostalom, mene su isekli struju, da ti kažem, još prošle nedelje, ne može i grejalicu da uključiš. Pa kako ću da zaspem? U ladno ću se smrznem, bre. Jo, pa ti mi leže na stomak. Ću ti, bre, ti. Eto, probudi si čoveka, a mogo si lepo da se ogreješ uz njega. Smrzotino jedna. Ako me Neće te pritisne ako mu legneš uz noge. Ako me pritera. Kuj, bre, da te pritera u mojem Grand hotelu? Ovo su fini gosti. Ja bi ipak prvo uve. A ti ćeš u veću sobu, a? Pa tamo ti je veća gužba. U vece. Evo ti ga ovamo, Staniša konj ti je lego na klozetu. Evo ti ga za malečku nuždu, a ovo ti je za veću. Ja moram rano da ustanem, da mu se da ruči buđenje. Šta će ti buđenje, veti ga Staniša konj, rček i motornate stela po celu noć. Jede tu spavajne na mile više. Da znaš, gazda, ja ti u ovaj tvoj više ne dolazim, samo da znaš. Što bre? Ma, hajde begaj. Mene nešto skromnije dobro, ovako elitni hoteli mene mogu da škodu. A laku noć i tebe. Laku noć, glavo. I ovoga sam smestio, nego deli zaležona i cepani, što je bio na izložbe dupli pasova, majku. No pekare kuliše, se pamet manevriše. Ću napravim nove bore na moždane kore. Računjam na prsti i sa digitroni. Hoću da namalatim pare, sanjam milioni. Evergreen. Big business. Big business. Big business. Big business. Pužovi i žabe zakupljam po bare. Stranski kupci će da platu sa devizne pare. Stalno karetulišem, s pamet manevrišem. Pravu mi se grdne bore na moždane kore. Evergreen. Big business. Big business. Oh yeah. Come on everybody! Big business. Big business. Računjam na prsti i sa digitroni. Hoću da namalatim pare, sanjam milioni. Kužovi i žabe zakupljam po pare. Stranski kupci će da palatu sa devizne pare. Pa to je svetski. Big business. Big business. Evergreen. Big business. Big business.
Ljudi, neverovatan događaj se. Zbio noća, svi znate kako pajke voli da pije. Uj, da preko ne bi znali. E, mene je odveo u dno života, jeste da je to elitni bistro, ali do pola tri. E sad, pošto mene malo slabije vata, negde u pola tri kad smo napustili to stecište, ja sam bio onako pripit, a on baš pija. Rekao da te otpratim kućima, kaže, nema burazeru problema, nego ajde mi da nastavimo kod mene kući. Sad ja znam, čoveče, njegova žena Nena, mislim tamo, mislim, tast. On pijan je. A on pijan. Ništa. Zvonimo mi na vrata, Nena otvara, osmeh oko ušiju. Da li je moj? Kaže, izvolite, komšija Raću, ajde, sedajte, kaže, stavljam džezvu odmah, kafica će biti za 5 minuta. Sednemo mi, sednemo, da? Tast njegov se pojavljuje u pidžami, gore kabanica, pošto im prokišnjava kupatilo, a tast celu noć dreždi, ima slabu petlju. I on odmah, samo izvolite, evo, sad ću da ne sedećem, kaže, nešto malo neke suve zečetine sa žara, imam neke suve pantalonice, tast, bit će kaže meze, da, i pojavljuju se i dve pajketove svastike. I one tu žive. Svi zajedno, čovje, one, zgodne, onako, fine, gospodje, pojavljuju se odmah, one salatu spremaju tu, pajke dahće na alkohol, ja malo štucam, ali oko nas raspoloženje. I ta atmosfera? Pitam ja, pajketa, u čemu je drama, burazer? Ti pijan, ja pripit, dolazim u pola tri, kompletna porodica na raspolaganju. I to doček? Čoveče, servilni do bola. Kaže, vidiš, Raćo, ja sam to u začetku sredio. Kad sam se ja priženio u ovu porodicu, oni su imali opasnog, prilično gadnog i ružnjikavog pitbull terijera. Psa, od koga se ledi krv u žilama i novčanik u džepu. I ja sam, kaže, odmah primetio da taj pas ima nešto protiv mene kad dođem pijan. Prvi put kad je zalajao, ja izvadim žuti karton i pokažem psu žuti karton, on malo ustukne. Međutim, kroz dan dva, opet kad ja dođem pijan, pas, cap, pa me zaglaba za nogu i laje. Ja izvadim crveni karton, direktno uz njušku. Kad je treći put taj odvratni pitbull terijer pokazao neprijateljstvo prema meni, ja sam uzeo letvu, klepio ga po glavi, onda uzeo blato iz saksije, natrljio mu njušku, šutnuo ga u dupe i izbacio preko terase na ulicu. Sino, da li je moguće? Ja pitam, dobro, u redu, pajke, to je divlja basna o psu i o tebi. Kako to vezima sa ovakim gostoprimstvom ovdje osmesim? A, kaže burazer u Raćo. Pa svi oni ovdje već imaju po crveni karton. Pa za šta rade? Don't be rude, don't take my
Teta, gospođa Slavojka, vaš lik na bedžu, pa to je fascinantno. Jest. Ja, pa to je tako in, znate, celo moje društvo sa faksa i sa klase, tako ti oni nose vaš ovaj lik od prošle godine što je out. I mislim, niko nema vaš novi lik na bedžu, pa ako biste vi bili dobri da meni date jedan takav novi sa vašim novim likom, ja bi onda bila in i mene bi svi onda gotivili. Jel, mogu ja da se malo rasfiksiram? Pa rasfiksirajte se. Pa zaledila sam se da malo to posmatrate. Ja, mogu da dobijem ja. Pa pošto si ti mene mnogo draga, divujko, ja ću tebe da nabavim još jednu serigrafiju. Šta je to serigrafija? Serigrafija, to ti je, pa to ćemo sada konsultujemo Junga. Iz njegove knjige Psihologija i alkemija. Jo, nemoj ti hemiju. Serigrafija, to je prvi otisak u malem broju primjeraka, znači mali tiraž. A sve potiče od originala. Od originala. Jeste, to je serigrafija. Divno, divno. Ja, božanstveno, po svaka vam čas, pa stvarno te tepetka ne bila u pravu. U kojem smislu? Pa u smislu da ste vi jedan veliki ljubitelj knjiga. Tu, ja sam ljubimac kakve nigde nema. Strašno, svaka vam čas. A od kad, mislim, datira ta vaša ljubav prema knjigama? Moja ljubav prema knjigi, određenoj, datira, pa bilo je tu ujutru. Kad sam bila mala, jeste, uvečno sam bila, volela sam da kradem slatko, ja. Nisam mogla da dovatim. Pa onda, uznem majkinog kuvara, onog ovolkog od 600 strana narodni kuvar, pa na stoličicu, pa šamlicu na stoličicu, pa kuvara knjigu na šamlicu da sam mogla da dovaćam, pa da mi nije te knjige bilo, dijete moje, pa ja nikad ovolika ne bi bila visoka. Lukava, lukava. I toliko sam šećera uterala u mene. Svaki vam čas, momci, kad meni ništa nije jasno. Što? Pa kako vi kao takva jedna fascinantno načitana osoba, mislim, uzmete i udate se za gospodina Jelenka. Mislim, njemu svaka čast, ali nekako mi to ne ide. Mislim, kako je došlo uopšte do toga? Pa zajebo me preko televizora da izviniš? Pa kako? Mene je došlo vrijeme za udaju. I ja sela pred televizor da malo vidim kakvi je sortiman. Pošto nisam u ove navodadžike imala povjerenje i to, rekao samo ću da se uverim. Bila neka obrazovna emisija. Tu se Jelenko pojavio iz televizor. Te voli da čita, te on stalno čita i tako. Ja navatam
ode u Beogradu ove čuvene producente Gaju, Vlaju i Raju. Gaju, Vlaju i Raju? Pa Peđa Gajić, Laza Rajić i... I Dragan Pajić. Jeste, i da onda meni daju adresu od Jelenka. Ispostavili su to moj budući muž. Tako se mi venčali, ali tek posle se ispostavilo šta se ispostavilo. A šta je to u stvari bilo? Došla televizijska ekipa u to selo njegovo Jelinkovo da napravi jedan program i posavetovali ovu ekipu da otidu na kraj sela i da pronađu Jelinka, kao on će njima da ispriča tačno šta treba za nju emisiju. Pristane Jelinko, ture ga na stoliče, onaj režiser vikne, kamera krenula, ton požuri za njim, misli za kamerom, i Jelinko razveze priču. Doslovce ovako im je pričao. Ustanem ja oko pola četiri. Isteram stoku na pašu iz mojeg tora, iz moju štalu, iz mojeg obara. Komplet stoku poteram, a ja popijem dve male rakije. Da se odmah razmrdam. Pola litrenjak sa rakiju turim u moj kaput. Krenem na pašu. Ispijem to pola litre rakije lado do podne. U podne se vrnem. Dođe moj kum Mileta i on donese kilo rakije, pa to poubivamo do 5 sati. I taman je Jelinko da uzme mazdu da rastavi dalje, kad režiser viče, stop, nemojte ljudi, ako Boga znate. Nemojte, gospodin Jelinko, pa ovo je edukativna emisija. Mi decu mora da pujdamo da čitu knjige, a ne da piju rakiju. Normalno. I tu se iznervira, režiser kaže, pa nije valjda kaže da mi je sad propala stvar, kad Jelinko kaže, nemate tu nikakvih problema. Ja da vi kažem odmah. Sad ću ja da prestruktuišem moju formulaciju. Namešti se ponovo ono. Kamera krinula. Ton za njim odmah. I Jelinko priča. Ustanem ja oko pola četiri i odmah naštinu pročitam dve male knjige. Onda iz tora obora i štalu poteram stoku na pašu, ali za svaki slučaj u moj kaput turim jednu srednju knjigu od 100-150 strana. Tu knjigu iščitam do podne. Kad se vrne kući, eto ti ga moj kum Mileta nosi tri toma sabrana dela od jednog čuvenog pisa čije sam, kaže, ime zaboravio, ali glas za čitanje je toliko, kaže, bila kod mene velika da su mi to nas dvojica iščitali tako do popodne. Kad je nestala i poslednja strana, otidem u biblioteku i tamo smo u biblioteki čitali sve dok bibliotekarka nije viknula Fajland. Onda smo se, kaže, našli na ulice. I onako nesvesni što nismo još čitali koliko nam organizam osjećao, počnemo razmišljamo šta ćemo. Kad se kum Mileta seti i kaže, Jelinko, ajde bre da otidemo kod kuma Đoleta u njegovu štampariju da vidimo da li ima možda neka nova izdanja.